Aber der bewahrt. Wo ist der Tisch? Immer mehr. Daj mi nešto slatko. Neku čokoladu. No, ja imam. Pazi, nemoj tako, ne. I kako znaš da ti je Maja poslala? Pozdrav. Pozdrav za moju Maju iz Švedske, volite drugarice najviše i hvala ti puno na ovom divnom poklonu. Kako je pažljiva. Ali nisam vidio kako izgleda. Zaključanje u trofiju. Nisam, pa rekao sam ti da mi je pisao. Ništa, super. A šta piše? Nevolja, nevolju, privlači. Prelepo. Moram da spavam ovde. Tamo su ovaj derekovani. Gdje ću vam spavat? Koji je moj krevet? Znaš kako sam mrtva. Hajdi taki. Šta je napisao? Dok mi je mama napisao... A ovo je za tebe isto, samo se slabo vidi. Šta je mama? Napisala mi samo najljepše stvari, nekad ti se desa uz poruku Hristos. Ovo je mami, jel? Ovo. A ovo? To je naša podrška. Reci pijalo. Da. Nije stalno karakter ako nije lagano. Bože, malo prasno. Na rukvici piše 25 i 10. Tamo gdje si voljena i željena.
Ajde, šta sam se cijepao, nije se ti se. Sramota mi se sve. Čio. Vidi kako smo napravili lepo. Ja obožavam kad je sređeno sve. Šta je? Sviđa da te rajte, neko nije lako. Što znači ako nije labila? Pa ne znam, to ti trebaš da znači. Ovo me više zanima. Tak je, lutko struja. Je li ovo njegov rukopis? Da. Sine. A gledaj na kraju što je napisao ovdje Bog. Mislila sam te neće pozdraviti, što si mi rekao da sam futa. Ali dobar je taki. Ovo je smiley. Zavudi. A? 100%. Pa ima. Nema, dve nedelje za red. Dve nedelje za red. Peram već samo sa praškom, a tada sam potopim se i posteljim se da mi miriše na dlanje. Nema, ne možda parčice, nije bio opet u radnji. Nije bio u radnji. Uvijek se već. Ona je sa sinom odnosi. Pa i to isto nije navratio. Imam ovu, a moram te ušijem. Samo je tračica kukla, ništa da će. Kako ćeš ušiti? Lepo, evo ti ovdje. Daću te, ali mogu odi. A, si mi obiđao. Kad to užiš? E, užit ću. Ne, jel. Pa sad će spavati, trpati su nagi. Imaš pračicu ovdje i koliko? Nemoj, sad spavaj. Sad spavaj. A kad ušim, daćeš mi? Vjerovatno. Obećao si mi, nemoj nas moraš. Kad sam obećao? E, mi nisi obećao da ćeš mi da mi daš. Rekao sam da ću vidjeti. Kako si bez